Znači šta sad treba? Sad treba Danilović da izvadi svoje pare, ako ima čovjek te pare, i da pomogne Partizanu. Koliko to treba para da bi izgurao jednu sezonu Partizanu? Pa vadio je on svoje vremeno. Vi mislite da je lako naći te pare? Kome to pričaš, Kuburi? Pa uopšte pričam, uopšte govorim, uopšteno. A, narodu se obraćaš, da. Narodu se obraćam. Narod misli da je lako naći te pare. O, narode, moj narod. Narod misli da je lako finansirati jedan klub. Dobro. Na kraju krajeva, što taj Partizan ne pomogne tom Grboviću i ne nađe mu neko zaduženje u klubu? Pa nije klub socijalna ustanova, imaš tako da gledaš to. A kako da gledam? Jel taj Grbović nije zaslužio i stručno, i kao igrač, i kao stručno, čovjek da bude Partizan? Tebe pitam. Stručno je jedna priča, a to što ti pričaš je omalovažavanje neko kaže da mu pomogne. Tebe, evo tebe pitam. Tebe pitam. Da li je Grbović kao osoba, kao igrač Partizana, kao stručak zaslužio da ima funkciju Partizana? Tebe pitam. Pa ne odlučujem ja o funkcijama, tako da ti pitam, žalim tebe priču. Odgovorim. Evo, a ja sam ti odgovorio odavno da ima to ne bi bio kod mene ovolike silne godine. Ali ja ti ponavljam, ne odlučujem ja o tome. A ti mi nisi rekao koga je to tvoj čova, kako kaže, stavio u klub od legendi. Od legendi? Da. Nikoga. Pa onda ti pade priča u vodu. Pa što ti sad Čović? Slušaj, ja ću tebi samo tegetlija... Pa pričaš o Partizanu, Dordane, a ne pričaš o drugim klubima. Ne, ja ću samo tebi dobrati... Čekaj, zašto za Moku nema mesta? Zašto nema za Ducija Simonovića? Pa čekaj, imalo je mesta, jel Gurović bio u Zvezdi? Pa nema ga više. Pa nema ga više, dobro. Evo, ja ću tebi dobrati jednu stvar. Ajde, objasni dve. A ne da puštaš one iz Arilja, onaj bolje da razmišlja o koliko će cena malina na bubu. Počeo si da vređaš ljude. E, saslušaj me sad. Zamisli kad bi sad tebi neko odgovorio. Saslušaj me sad. Evo, ako hoćeš da me saslušaš. Aj, a što vrijeđaš čovjeka, eto? Pa zato što on rekao, našao se nešto prozvanim, neke kabriolete pominje i ostalo. A ti se kao mi iz Arilja ne znamo ništa košar. Ti se svađaš stalno sa ljudima neki, ali dobro. Neću da se svađa, nego realno pritom. Evo, što se tiče Čovića. Ja znam lično da je Čović mnoge ljude onom svojom začkoljicom koju je našao u zakonu oštetio. Čime, šta je našao? Onu začkoljicu koju je našao u zakonu. Ko mu je omogućio, ti kažeš omogućio mu je to. A nisi mi objasnio šta to znači začkoljica i kako se to omogućuje? Ajde, pošto si ti... Pa znači, verovatno je našao neku praznu. Nema verovatno. Mora da mi kažeš kako. Ja ću odgovoriti šta nije, ali ti ne znaš odgovoriš šta jeste. Evo, ovo će da ti gleda. Ajde. Ti ćeš da kažeš Crvena zvezda, Beograd. Jednom prilikom si meni rekao da ja navijam za neku zvezdu, da sam navijao za FMP. Jedno vreme si tvrdio da je to Crvena zvezda, Beograd, da su imali drugi grb i drugo sve. Pa su imali? Pa ja ne znam kako, ja onaj grb što sam gledao Crvene zvezde, Beograd je klasičan grb Crvene zvezde. Pa ti mi ne znaš kako ti izgleda klub grba za koji navijaš. Znam kako izgleda klub. Pa kako izgleda? Crvena zvezda na beloj podlozi sa donjim poljem crvenim, eto, takav je klub. I što još ima iznad grba? Pa to, sad ćemo ga šta ima iznad grba. Ja znam kakav je grb FMP, a kakav je grb zvezde. Tanak si, Jordane. Pa dobro, evo. Ne znaš ni kako izgleda grb kluba. Mora da malo se pripremiš već kad se uključiš, a me džabu. Dobro. Ariljac je mnogo pripremljeniji od tebe. Gledaj. A ti si Tanak. Mnogo Tanak. E, pa dobro, Tanak sam, eto. Ja jesam. Nisi mi objasnio tu pravnu začkoljicu. Pa eto, našao je pravnu začkoljicu. Ajde. Da je nije našao, do toga ne bi došlo. Pa čekaj, ako piše, a prosto piše, klub koji se dve godine ne takmiči, briše se iz registra klubova. Jer se tu klub za koji navijaš nije takmičio 4 godine. Kako mu je dopušteno da se vrati? Pa evo, odgovori mi ti, ajde. Pa ja sam ti rekao da je prekršio... Pa evo, reci mi ponov, evo. Pa odgovorio sam ti, hoće ti nabrojim članak. Evo, ja ti sad kažem, ne znam, Tanak sam ti mi reci. Pa rekao sam ti, prekršena su akta, prećutano. Ja sam pitao... Prekršajna fakta, prećutano. I Deleona pitao Đilasa, ovaj jedan pobegao s konferencije, ovaj drugi pozvao ovoga iz Železnika da ga brane pre... Čekaj, samo ti mi reći ovo, ko podnosi tužbu na sve to? Ma ko... Ko podnosi žalbu na sve to? Koja tužba? A što bi se neko žalio? Pa može da se žali Partizan, reći. Zbog čega? Zbog toga. Pa što ima Partizan od toga? Pa kako šta ima? Nisi mi odgovorio, kako... Evo, kako šta ima Partizan? Pa ima Partizan. Kako tumačiš to?
Kako se niko nije žalio na tu odluku? Pa jesi siguran da se nije žalio? Pa ko se žalio, bre? Pa da ti znaš, da, pošto ne znaš ni ti, a ni drugi ne smiju niko da piše, koliko se sudskih sporova vodi protiv Zvezde? Znaš koliko igrača ili trenera vodi protiv Zvezde i protiv FMP-a? Ja imam, znači, pošto naravno, pošto prete tako neki kao dobro, ti, dobro, dobro. Pa ima odluku apelacionog suda koji su igrači i treneri tužili. Dobro. Kad bi čuo šta zvokat Zvezde priča na sudskim ročištima, totalno drugo od toga. Ali otišli bi sad dobro, u drugo dobro. Krajnost, iskoristio si svoje vreme, treba i ovaj zarilja da se uključi.